E, tako. Nemoj me jeba da kiša počela. E da, ja sam zaboravio kad uključim muziku da nema ove zvuka u farmingu. Bravo. Za farming simulator. Jebem ti strinanu. Petar, pozdrav, Daniel, pozdrav. Šta sada ja radim? Šta da ja sad radim, koju pičku matru? Kiša pada. Da jedeš u govno. Ma jedi ti govno. Ajmo probat po kiši. Da se da sijat po kiši. Šta kaže? Đorđe, pozdrav. Mislim da more to nije ko 19, to je Reala na vrhu, ono na nivoe. A gle, ne pada kiša više kroz halu. Vidi, Monks, pozdrav. Vidi, jebote. Dobre. Aj čekaj. Pauzirat ću moju muziku, pizdu mater. Aj. Dosta. Slušaj sa lauke, majku. Joj, čekaj, daj prikolcu, brzo utjeraj unutra. Ode sve, gledaj sad. Brzo. Eto, ode sad sve, gledaj sad, au, pičku, materinu. Dobro, spašimo mi to, sam spasio tam te mišu malo. Eto, ako, gledaj sad, to finoća, gledaj. A? Ja, ma, Petar, pozdrav još jednom. Ne, ti si drugi Petar, ja se ispričavam. Pozdrav. Luka, pozdrav. Borna, dobro veče. Dobro, super. Ovo moram staviti da roka. Tu nema veze što je to kiša, to je takav farming, to nema veze, tu se more roka, dan i noć. Bila kiša, snijeg, led, to samo rokaš. E sad ja ću s ovime to malo proširit nama polje. Što je stao? Gdje si Đoko? Filipe, pozdrav. Miloše, pozdrav. No. Gle. Zašto neću rekord? Neće ni napad, no. A, ušao tam je, ja se ispričavam, ja sam krivo. Opa, vidimo ali što ide, a? E sad ćemo mi to naše polje proširiti. Tako. O, jebi ga pa, čuj, to treba. Kako ide? Tako ćemo, nećemo dalje. Evo ovako. Dovoljno. E sad rekvrc. Norbert, dobro večer. Šta ste se vi utihnuli, jebote? Di ovaj štrale? Čekaj, ne vidim ja to dobro. Okej, vraćaj se nazad. Marš.
Dobre, jedna. Gle. Ma jebem ti strinanu. Sad ćemo mi to posjet jebio. A šta sad tu livadu ću malčirat bez veze? To se sve da posjet. E sad, ali moraš je zgodan, ali moraš. Ne moraš, dobre, i ja mislim da ne moraš. Ujevem ti makjer. Klasik Leon, pozdrav. Evo, širimo polje. I ovoga, završavamo sa sjetvom. Tu straga, ima još jedno polje za posjet. Tamo doma. Dobro, to je ovako, ja to proizvodno radim. Lakše se ure kad kiša pada. Malo se zajebalo. Naravno. Ljudi, poslije ovoga idemo u Farming 19, logično. Rokamo. Trebalo bi doći proljeće, ja nisam bio već par dana. U zadnjeg streama uopće nisam bio na serveru, tako da... Ivan u četu, nemam pojma. Sad ćemo mi to tako, još vino tu. I onda ćemo s ove strane. Neće na H. Dobro, ne vede, to ću ja sam na žganca preorati. Pa neka je, pa te gledati koliko toga ima sad tu. Malo po malo. I jebi ga. Nakupi se. Fin je ovaj plug, on mi se sviđa ovaj... Taj kak se zove, no što se guli, to govno. Aj, ne moram se sad sjetiti. To je zanimljivo, lijepo je napravljeno. Znači, poslije ovoga, znači ako negdje... Pa, pol 9, idemo na server, na 19 i idemo ga, trebali bi krenuti lagano sijat, proljetnu sjetvu obavljat. Jer imamo dosta toga za sijat. Ovakvog istog pluga, to jest nije isti, ali kvernalno. Ali sličan dosta jako ovom firmi imaju ovu osmice stare. Mogu mi ovaj će mene stići. Malo po malo i on će mene stići. Samo da ne ode u rijeku vamo, jeve ti budale. E ako ode u rijeku, odmah otkaz. Odmah!
momentalni otkaz, marš van iz Luvra. Gotovo. Pa daj da mi ubrzamo tu jebenu kišu. E, to. Super, staje. Odlično. Ali ono i dalje pada. Mislim da bi trebala stati. Pa evo, dobro sam. Ima svega, svaš pomalo ima. Koja je to radna akcija, gledaj, ja orem, ovaj je odmah iza. Grubira, sprema za sjetu, ovaj sije, ma nema, pa to se radi, to je firma. To je mašina, to je pogon, ma nema to, aj ti sad to, opa, malo sam zajebao. Slušaj dede. Vidio je po sliku svoju. Ide ko lud. Dobri su mi svi traktori što imaju. Mase je izrod, ovaj crveni, ali nema veze. Progutat ćemo nekako. Sve je zeleno, samo mase mora biti crveni djubre jedno. Joj. Ima li kiše kod vas ljudi? Kako je vrijeme? Šta se radi kod vas? I kako vam se sviđa Red Dead Redemption? Vidim da nije pola ljudi bilo na streamu, ali dobro. Ja sam streamu zato što mi se to igralo jebi i to sam streamu. Zara 11. ovom brdo ore je botele ili. Strojčina. Samo kvaliteta, ništa drugo. Jel ima koga živog na Discordu? Alo? Ebo i led. Posakrivali se. Ma da, stalno cmulji pička je materna i kiši. Nikako prestati. Pada je pravo ili nikako jebote? Stavit dok ja budem ovo da ovo završim, da uspijem završiti.
Koliko kasniš? Šta ja znam, koliko strijamo? 15 minuta strijamo. Petnaest minuta je to kasniš, 17 ajmo reći. Točno. Ovo morat ću ga zaustaviti, neću uspjeti. Premorat sve. A ne da iznenadavan izgleda ne morate, ajde pičku unutra pa di di je mekano, di je, to jest di je pjesak i di no, nizbr da tu ga rokneš. Po meni je zanimljiva igrica, da. Dobro, ja sam igrao sa multiplayerom, ali malo dosadno kad igram sam, ali da igra još netko s menom bilo bi dobro, zanimljivo bi bilo. Neće biti još jedan problem. Taman da sam malo prije krenio urat, stigo bi prije njega preurat sve. A ne znaš prije reći da nemaš jebate sjemena, nego on zadnji čas kaže. Će biti za cijeli prohod, će biti za cijeli prohod, hoće. Ali za ovaj nazad neće. A 19 mi je bolje za sad nekako. Zato što imamo ovdje ovaj, ono. Šta ja znam. Navikli smo na 19 svi. Ujde. Požuri, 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 požuri. Yes. Stiču. E sad ovaj ne znam da li ću stići. Ajde! Hoću stići, to je taj. Ma jesam ga gledao u roku, a? Ruku sam proširio to polje, jebote. Još da hoću ono tamo. A kud u pičku materinu ideš, kud? Gle. Majmune. Još da ovo iza proširim. A neću, kad je vam ovo neravno, onda neću. Šta je ovo neki jebote? Poljak, šta je ovo? English.
koliko sam to proširio. Znači imamo taksa, evo jedna sjačica. Tu je bota. Daniel, pozdrav. E sam malo. Da vidimo kako će on to izvest vam, ajde. Stani žvaljo, ne vidiš šta radiš, majmun jedan glumpavi. Do međe. Jarka ostavljaš glupane. Gle. Dobre, napravi. Na volanu igram, da. Četira sedmica odvezam doma. Tar onda šjebem ti plug. G29, da. To parkiram, moram ga sve naprat. Pop, pop, pop. E, boš mu paša gleda ovaj drugar, jebate. Nije 47-ica najjača na farme. Bila je, ali evo je sad ban se preuzeo vodstvo. Sad je... Koji sad vrak zašto kao? Idu pičku materinu. Sad je mase najjači. Nićemo njega tutnuti. Ajde, tu ćemo ga staviti sad prevremeno, ako pljusne kiša, da je u suvu. Ajde, vozi ovom trontli. Pa ne znam, meni je G29 najbolji. Šta je dole, majmune? Gle. Ajde, voze. Dalje.
Ajde, ja ću ostaviti tu, možda će mi još trebati. Ma ne ide, mora to rlo, što je tebi jebote, kiša padala. Ne možeš mrdnit, a ne orat. Nema sad ta puno kila. 273 kila ima da još. A dobro. Vamo će lajn falit na 8, da. Znam, znam. Nek se jebe. €350. A tak da. Oće to biti dosjebno, valjda oće. Taj se kreten tu neće znat okrenut. Jaaa. Aj nek buče nek ide u pičku matre sve. E da. Vidite li ovamo bačeno gnojivo. I tu. Šta je? Sraješ ti tu koju pičku matru. Aj marš doma. Gle. Aj vamo, majmune. Glupane. O, budale i cucka, jebote. Kud ideš u pizdu svoje matere? Odi. Odi, truntljo. Doma, ajde. Tako. Da, da, pa mogu si i u 19 isto složio si to da ti troši radnik sjeme. A ne znam koliko je cijena sad, stvarno slago biti kad bi ti rekao. Mase mora ići. Stvar je li ovo? To posijano možda tu. Ili nije? Nije, to sam posijao. Onda sve imam posijao. Nemam šta sijat više. Tu onda lagano ubrzavamo vrijeme. Da, to je to. U, dobro je, nije završio vrijeci još. Još uvijek. Ništa, ajmo mi ovo spremit lagano. Juj. Da, pa u svakom farmingu to možeš. Opa. O, ko je to živ nama? Što tebe boli kurac ko je živ? Ponako, malo. A, znači, gladim ga. A, mora. Ubrzava se vrijeme dana u ovom, jel tako Ivane? Ne, nego si već radi. Već siješ? Ne. Nego? To nije uram. Orem. Pa čekali proljeće? Da, drugi dan. O jebote. Prvi dan padao kiša. A dobro. Neka, treba raditi, treba. Ja kažem. Kud se motaš oko strojeva, majmune glupavi.
Ajde se osakati tu da te vozim veterinaru još, jebem ti cucka. Cvjetin pozdrav. E, a fiksali su ovo, više ne pada kiša kroz objekte. Pa... Da. Bilo je vrijeme. Pavao, pozdrav. O, džubreta. Svinjo. Krmačuk. Ha? Krmačuk. E baš. Ivane, kažu ti da streamaš. Jedno ako imam interneta za to. Aj, aj. Gdje je cucak? Mi ne stalo. Gdje je cucak? Jeboga le, gdje je sad pobjeg opet? A jebem ti cucka. Gdje radim? U firmi. Radi. Pop, to je, dobro, da? Dobro. Ono napred, op, previše. E, tako, vidiš ti. Tako kad je to sve u suvu. Niko kralj, pozdrav. Evo mi cucka, gle. Je lud cuca, kupičku materiju. Ovo nema naprijed poteznicu, onda ga moram za... Zmaseja zakvačit. Na 47. ćemo maknuti. Uvidio top slinera. Pa idemo oko 8:30. Krećemo. Ljare. 19 igramo. Dobro, pa je tu cuca, pičku matru. Sam problemi s njim je, bot. Majstore. Oho, imaš ti sjemena. Super, gledaj. Od prve odmah sve uspio posijat. Ma bravo, svaka ti dala. Milane, pozdrav. Pa evo ja igram bez modova. Ovo ti je sad bez modova. Ajde, furaj. Stvari ne, stavit ćemo. Šta sad? Koliko sad sejvaš? Jebote! Di je? Tu je. Ha, kak fura glavu. Ikonica ova. Kreate, job! Go to. Samo malo. Go to go. Ovako. Ne, ti mi trebaš. Create, job. Start, job.
Ajmo, starti job. Pa bloke, majmune, treba upalit prvo. Budala. Gledi se voza, majmun. Zato što je bolje mi nekak 19. Ajmo, sada po plinu. Jo, mi dosadno bez ove moji autića, moram ja upaliti aute. E, sad ćemo lagano mi ubrzati vrijeme. Moram prodati taj kukuruz što je u toj reparici. Uuu, jesam ga gledaj parkirao. Ma nema, ma nema, ma to je, ma da. E, tako. Pa bolje je to, za sad mi je bolje. Nisam se još navikao na 22 i bolje mi je 19. Ovako labirint sam napravio. Bježi daća, kuće još pod očak jebote. E sad, idemo mi nju oprat. Muči se sa sijačicom, zašto mi se muči? To je malo mu leviš. Moje brat ima upalo pluća. O jebote. Da bi ja rekao šta imam, ali neću. Čekam kad će izaći onaj Place Anywhere. Pa mislim da izaš. Jel je? Dobro. Ej, to moram ubaciti. Za objekte mi to treba. Ne može bez toga. Htio sam si garažu u jednom dnu napraviti. Ne moš staviti u pičku, u materinu. Jebo te noc. Mrkavac. Ma jedi gulu, ne? Sad bi rekao šta imaš da neću. Ovako, da vidimo mi cijene. Kuruze. Cijena kuruze. Corn. Gdje je najskuplji? To je najskuplji. Kad raste. Aj, aj, ma čekat, jo, dobra, pričekat ćemo. Njet problem. 5-3-3, šta će mi 5-3-3 jebote? Lepože. Oho, ovo raste, fino, gledaj. Šta kaže to to? Šta curi to to?
Aha, voda, voda, dobro. Oho, fino, fino Curiti, raste, ide, ide. proljepčuga. A? Curiti, proljepčuga niz nogavicu. A, sidio. Bože fora. Eto, fora ne. No. Idem i ovog malčera isto oprati. Sve perem redom. Ne. Joj, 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 joj. Diži to jebote. Pali se. 75 kulja ima. Aj, taj je dobar, taj je mod onda perfektno napravljen. To je hibrid. 75 kulja, 5-3-3. Jebote. Sa motorom od... od torpeda. A taj je bolji od tvojeg sabiđa. No. Ma ne to otplaćiva, to. Tako. Tako, vidiš ti to, sad ćemo to isto oprat, sve je fino. Ako ja volim kad je sve to meni poslagano u suvome, makar igrica, ali neke u suvome. Tu sam htio još jednu halu ovako dodat, ali ne može. Jer moramo baciti taj place anywhere. Čipirani 5-3-3, da, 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 da. Tebi. Čekaj, samo malo. Sorry, ovaj mora ostati tu. I ovaj može ostati tu i tu ćemo ukreknuti ovu prikolicu. Marijane, dobro večer. Ne, ja to imam dubinski bunar. Pet komunja, 5-3-3, o jebo. Sad ćemo mi to krknut tu. I na park, joj! Parki sad to tu. Pješ cuca ku pizdu materinu. Op, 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 op. E, jeve, oče izravnata. Dobar, dobar. Ne, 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 nema reklama. Piši, gledaj, a jebote, cucak. Čim sam ja ovo klopio, ajmo da je to tako, pošto. Dobro, gasi. Gasi me!
Joker, pozdrav. Ma neće njemu niš biti onaj Navojković na gašenje. Ja, kuda ja sada, opa, kuda ja sada u jumbo vreću stavim? Znam. Gle, tamo ću staviti. Ovo me zanima, samo malo. Ne, seri! Šta tu moram? Kak fora! Neću. Ovo je dobro, gledaj, tu moram, tu ću aj sebe ja staviti unutra. Neću baš po terasu staviti ovo, ali ću staviti vamo. Ako će ići. Naravno, ali naravno da neće ići. Ili hoće. O, taman. ICB ima najbolju garažu. Marš, džubre jedno. Ma neću, hoću baš bez modova, hoću, mislim ovo, ne zbraja se po modove, put hajder je to govno kad, jebi ga, moram nekako slikat. Ovo dobro, slušaj sad. Kad, op, lupi. To je dobro napravljeno. Sviđaju mi se to. E, tako, mališa je unutra, on je najsigurniji. Njega ne može nijedan zašprit tu. Zašprijat, niš ga ne more. Niš mu ne more niko. Tako. Juhu, sad mene je počelo biti zima, baš je tu fura u ovoj garažci. Šta tu ima svega, ima svega, ima alata. Šta je ovo, majko? Triver ima. Neki mali triver. O jebote, ima dizalica ova krokodilka. Flexerica, antifoni, kutija za alat, kanister, šta je ovo ovamo, a onaj za hoblić, onaj kak se zove, no već, ispravljač, čekići, dobro, ovo je za kavu, je li je to za kavu, pa je, da, ovo je mlin za kavu, je li, muzika, a upali muziku onda neću se farming, eto to je farming bez dva. Gle, točak stari ima jebote, gle, od kola. Ovo su neke kutije, neka torba, čižme, kabal na kotoru. Dva kabla, jebote, evo neka pila gledam za živicu. Jebat. Pa da, to je dobro napravljeno. Slušaj ovo sad. Kad se vrata otvaraju, to je dobro je složeno. Ajde. Ja ne moremo kuću možda. Moram piznu. A gledaj kak su složili kuću. Kuća je ono, bomba. Gledaj, brutala je, botele. Pičku materinu, gledaj. Baš su, brutalno su složili. Jebote, bar su se mogli oko interijera malo potruditi. Ništa, ubrzavamo lagano vrijeme. Morat ćemo još pricat. Bježi, da, čo?
Evo, kišice. Možda nam dobar vinograd, a? Nema. Tu je sve dobro, tu nema uopće trave. Ajde mi to malo dokle poslužimo. Stvar je, moramo ispavat. Ajde, nećemo sad po noći se jebavat to s time. Gasi. Bitno da su oni u garaži, to je bitno. Ajmo na jedan spavanac, do 8 sati, uoo, ću se naspavat u pičku materno sade. Gle, mi modove ne prodajemo tak da ja nemam pojma kakve su cijene modova, to mene nemoj pitat. On će treba za špricu. Samo da ja vidim šta kaže ovo. Što to tako slabo jebote? O, u pičku materiju. Šta kaže? Ovo, šta to toga ima toliko puno jebote? Onda, dobro, growing, weed, nigdje nema trave, jebote, and it's blowing sve. Ja, ja. Ne prodaju se modovi. Eto, to je to. A nema knjige, ono neću ni špricati, ali tako ne treba. Ništa, parkirat ću ga tamo, pa ono, pa ćemo vidjeti. Parkiram uvijek od najjačeg. Do najslabijeg. Onda mora drljase i biti prvi. Bježi cuca, kupi izlo materino. Kud se stala, vučeš po točkove, jebote. O, bože. Tako. Drlja se. Onda ide 47. Tako, i onda ide ovaj. A mali ti još morat ostati iza njega. Pa i ti bi stao sa strane, tu da te naturam nekak. Staće i mali, gle. Ma. Svi će stati. Pustimo ove vrage ove. Malo nazad nešto, tako. Super. I mali će se tu nekako ugurat. Ej, to i mene zanima da na 47. kak da mijenjam. Uf, šta je sastav, ti su. Oće li ić, mali oće, ali neću moći izvesti iz njega onako fina da bude. Možda i oću. Ili neću ipak. Oću, evo. Nisam pustio tag. Tako. E, tako vidiš ti. Ergela je poslagana. Ajde, sliknemo.
Tako. Super. Odlično. E sad. Idemo mi još jedan dan prespavat, da ću idem unutra. Nemoj zajebavati, spavat u kućicu. Na emu. Iza gore. Jurica, pozdrav. Ba da, mase malo, ali dobro, jeftino sam ga kupio, tako da... Oho! Evo, krenio i vinograd. I on je krenio lagano. Dobro. Evo vidim i repice, fine, gledaj, a? Odlično, gledaj ti to. Uuu, vidi soje, vidi soje, ajoj, idemo sad baca gnojivo po njoj. Ajoj. Samo malo. Eto, super, marš. Vidi soje, ma prava soje. Nema šta. Biće poslovka. Joj, gledaj, i ovoga ima. Uuuu. Gledaj, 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 vidi ti to. Pa i to ćemo negdje morat skladištit, da ti ću ja to stavit svoju pičku. Negdje ćemo stavit. Ovog nisam malog ni oprav, nema veze sad. Gdje si cindro, jebote. Ću ovo stavit sve, ali mislim da to nije puno. To se tek počelo punit sad. Dobro je, to su fora napravili, ajde, bar nešto su se sjetili. Barem nešto. Barem nešto, da. Idemo pojit sebea. Ali nije ovo ništa spektakularno, evo, ja samo bez veze napravio, uopće nisam ono mislio ni kak ću, ni šta ću, sam bez veze, ono, ajde, palio i to je to. Nisam ja ovo mislio, rekao, ajde, jo, znaš, ono, da ću baš igrat s time i mislim da ću baš igrat, da ću ono baš, ono, kak da kažem, po PS-u nešto radit. Jebem ti strinu. Gle. Dobro. Dobro. Super. Evo odlično. Ma ne to. Joj. Pa nije Ivane, moram ja uploadat CV. Šta pa nije meni problem uploadat CV. Ako smo ideš. Ha? Ako smidaš. Ali, problem jedno... Mislim, nije problem, nego ono, nije ništa to rekao spektakularno rađeno, znaš. To je sve napravljeno. Jebem, dok ja dovoljem vreća već nema, he? Ajde, u grubu ćemo isuti gotovo.
Joj, stani. Zorane, pozdrav. Dobro, ajmo sad slikati. Tako. Ajde, upali se jebeni mob... Uff, joe. Dobro. Tako. Ajmo je tu drugu isuti, gotovo. A dobra je da uploadat ću. Kad budem stigao uploadat ću. Evo je dobro, gledaj kako se vreća suziva. I nestane. Ništa, ajmo mi bacati. Sad nešto baca tu. Pizdo materin, ali dobro, ja ne zapatit ću. U stvari ne, čekaj, jedan dio sam ja bacao. A dio nisam. Ani ne znam već. Sve se pomiješa, ali to me OBS sjebao ono. Tu je stotka, super. Tu ne moram niš bacat. Idem ja na ovo. Tu moram bacat. Tu nisam niš bacao. Prije sjetve, tu moram baciti sad. Ovo je još ovo nije preoro, jebo. Čeka mene to, hehe. Cuje. Istrina. Da, vidim ovu moju grejpicu. Fina, fina repica, fina. Nije ni bolesna, ni ništa, fina. Sad valjalo bi ovo iza kupit polje, pa onda spojit ta dva. I onda orem dužo. Tu. Ovo je put. Preorem isto, koji će mi pičko materijal taj put u izmjeru. Da. O, ćao, ćao, Andi. Op, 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 op. A
sam toliko širinu uzo, jebote. Dobro, nema veze, to malo. Znači ovo ići sad, ja mislim da bi trebalo ići od jedan put. O, mora. Mora ići samo tako. Mateo, pozdrav. E tako, i sad idemo na ono bacit, i eto i gotovo, jebote, bačeno posvuda. Ti vidiš šta je s ovoj, a joj kad to top slinar krene rokat. O, di je sad više to? Jo, u stvari to ne treba bacat, to je sve 100%. Samo ona čoša. Dobro, idemo na čoš. Ok, čekaj, tu sam krenuo. Samo malo. Oj, to je nekako polovično. Dobro, ali bacit ćemo mi to sve. Zato što je tu trava bila, ona pa eto tako. A već gledaj, sam izmalčirao. Tu je fino, gle. Nemoš vjerovat. Viš gledaj, tu je 100%. A i tu je 100%, ali se ne vidi zato što sam... zaorao sam onda travu. Nisam malčirao. A tu gdje sam malčirao, tu treba baš bacit gnojivo, vidiš. To je dobro. Mislim, treba. Isto se računa, ali... Vidiš. Aj baš da vidim koliko je vamo. 50%, da. 50%. Lime ne moram bacati, nemam rasipalj za lime. Ovaj ne moram bacati lime. Sranje. Ma je, bote, gledaj mi sad suve. Prva liga mi je suve. Daj jednu slikicu upalim. Što da ne? O, slike. Ma brutal. Ili ovaj još, da. Aju. Ma ne tako slikat, jebem ti. Ja. Ma, gledaj, mali je fotogeničan, nema šta. A reka sam mu lijepo da bude lipi. I ja, di ovaj štrale? Je li Ivane? Stani jebote. Pa ja nešto nisam posio. Ili sam posio, jesam posio sam, ali nisam gnojivo bacio. Ivane! Tu je 100% sve. Super. Nema Ivane. Ajde uključimo trafik sad malo.
Trafik, gdje je trafik? Trafik, trafik, trafik. Aj malo nek se voze, nek divljamo. Pa da, pa moraš. Moraš slikati. Vidi ga, gledaj, Niki Lauda, opa, u mladim danima. Kako fora svetla ima rasipati, gledaj. Ha ha, jemo mater svoju lipu. Razumiš ti mene. Ništa, parkiramo to i prelazimo na 19. ljudi. Brzo ćemo još jedan dan da vidim što se dešava s ovime. Sad moram saznat kako se to vozi, to za brašno i te gluparije. Kako se to radi. Da i to radimo isto, da kupimo pekaru i to šta već treba. Sradi, no. Samo da se radi, no, posao je bitan. Sir. Šta ti se javiš? Sir. Te šuti. Hoću da pitu. Šuti. Tako. A to što sam ti povorao ništa. Pernit. Šta ste mi povorao? Aaaa, buruz. Jedno. Imaš one bašće za vrat, ako hoćeš baš. Odvode. Niš druga, nemam za vrat. Tako, mi to fino operemo sve. Sad bi mu rekao, poći pišku, poći, ali bez obreda. Nemoj vidjeti. Sramote. A što? Gledaj mi je cuca ko petošo, jebao mater svoju šuntavu, dozvamo. Mem ti mater glupu. U garažu za auto ja stavljam telehendera. Haha. Na nivou. Tako. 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 Moram da budu tu. Dolaz vamo ti. Pizda ti mater. Kud ješ tamo? Kud si išao? Kud ješ tamo? Halo? Odli vamo. Odli vamo. Kada bu dole? Halo! Evo ga ide. Nemoj mi ić tamo da te iskombajniram, jel to hoćeš? Ajde, još doma. Imaš dole u deskripciji live, imaš dole sve. Još kao ubojsku igru. Hoću igraću. Evo ga, za danas, sa farmingom 22, je to čeka da ranim cucka. Ajde, jest. To je to za danas sa farmingom 22, jesi pojao? Već si pojao, jebote, jesi brzo. Prelazimo na 19, za neki 15 minuta se čujemo. Dobro to, pozdrav svima i vidimo se za 15 minuta. La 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 la.